Cagić i ja smo tu ako treba. Cagić nek igra centra, ja ću na krilo. Ovo, imam play. Visinu. Play. Jel se slaže sa mnom, si spreman? Znaš šta, ja mislim da sam ja ipak formata, bar što se visine tiče, jednog običnog playmakera, tako da neću moći baš na centar. Evo nas ponovo u beogradskom bermudskom trouglu. Sa mnom je moj najbolji drug Slaviša još jedanput da završimo onu priču o zavođenju devojaka koju smo započeli nešto pre ovih vesti. Naime, za nas dvojicu je to bio u neku ruku timski posao. Nas dvojica smo bili kao Stanlio i Olio, ko zna one junake iz nemih filmova. Ja sam, razume se, bio Stanlio, a Slaviša je bio Olio. Ja sam povremeno bio i Buster Keaton, što sam i dan danas ponekad. Mi smo imali jednu timsku aktivnost prilikom zavođenja devojaka, je li tako? Jeste. Ako probali bismo, jedan od načina bio je recimo igranje pantomime, koja je u to vreme, zahvaljujući nekom kvizu koji je vodio svoje vremeno Mića Orlović, bio vrlo popularna igra. Moglo je tu recimo u paru se najčešće igralo, jedan objašnjava drugom, mi smo to jednostavno doveli do savršenstva. Niko živi nije mogao da shvati način na koji smo ti i ja dolazili do filma, do imena filma, i to je to. I nijedna devojka nije mogla da se odbrani. E, upravo smo vam pripremili, a posebno za tebe, deki, pošto i ti pripadaš našoj generaciji, bar u nekoliko, pripremili smo jednu demonstraciju. Izvoli, majstore, ti pokazuješ. To je lopta, dakle, fudbalska lopta, u redu, utakmica, navijači, zastave, ime kluba, Partizan, Crvena zvezda, aha, suprotno od Partizana, dobro, znači, zastava Crvene zvezde, boje na zastavi su crvena i bela, dobro, aha, to će biti zemlja Poljska. Dakle, aha, Zemlja Poljska nije poljski film, nego film o četiri reči, ime reditelja, ali tako, Sidney Pollack. Dakle, film je devojka koju sam voleo. Eto, to je bio jedan način kako smo mi pokušavali da osvojimo srca beogradskih devojaka pre nekih 30 do 35 godina i čini mi se da nam je uspevalo u tome. Imam još jedno pitanje za Slavišu za kraj ovog kratkog druženja u bašti beogradskog Šumatovca. Šta je savet? Kako se najbolje osvajaju ženska srca? Šta je važno? Biti svoj. To je jedini mogući savjet, to je jedini mogući način. Ne postoje neosvojive tvrđave, postoje samo loši osvajači. Ako sam kod neke tvrđave bio loš osvajač i ona je za mene ostala neosvojena, pa po Bogu, ima još tvrđava, nije ona jedina. Posle tri minuta se moglo znati da li postoji prolaz kod neke devojke ili ne postoji. Ništa, u tom slučaju pomogne se prijatelju ako je on na boljem putu. I to je to, idemo dalje. Slaviša, mnogo hvala na gostovanju u 150 minuta i samo da kažem na kraju, to zavođenje devojaka nama dvojici uglavnom bila sportska aktivnost. Naravno, nismo imali ništa protiv ako nešto stvarno i uradimo, ali uglavnom je to bio dobar sport i svakodnevno druženje, za razliku od ovog današnjeg kada klinci flertuju uglavnom tako što kucaju poruke na Instagramu. Eto, toliko za danas od nas odavde. Hvala ti, Cagić, jel mogu moći dok si uključen, dok me čuješ, da nazovem ovo uključenje kao reportaža jednog vremena? Da, jeste. Svedočanstvo jednog vremena, to sam htjela da kažem. Fantastično, sviđa mi se ovo zatvrđivo, to je onako što se kaže, da stavimo šlag na ovu današnju priču o nekom lepom zavođenju koji će možda ovi naši klinci jednoga dana naslediti. I moram da pričam i dalje o tome. Sviđa mi se i ovo. Ja sam sad toliko toga naučila i postoje samo loši osvajači. Pa vidim, loši osvajači. Nema tu, šefe. To ti je tako i u životu, veri mi. To nema. Onaj čim ti priđe onako i krene, mislim, to si ti prošla. Da, kako, ajde, objasni mi. Pa čim krene onako, znaš, nije sigurno u sebe, ne gledate oči, nego gleda dole. Ja, kad mi tako neko priđe, ja sam našla moj pogled. Ne, ja odmah kažem, čukljivi su mi malo na levoj nozi jači, nemoj da me gledaš gore, gledaj me oči. Tako da, sve u svemu, obratite pažnju.